U saradnji sa 14 partnera iz Evrope, Institut Biosense i kompanija Zeleni hit realizuju projekat Flexi Grow Boats i razvijaju platformu za fleksibilne multirobotske sisteme kako bi biljna proizvodnja u Evropi bila automatizowana. Više o tom projektu i njegovom značaju reći će nam naučna saradnica tog instituta, doktorka Sanja Brdar. Dobar dan, Bože, dobar dan, dobro jutro, sada je već ovaj... Dobro jutro. Da, dobro jutro i... Kada ustao? Pa, jutro. Jutro je, da. Da, i hvala vam i za vreme, znaš, te projekte. Kao što ste najavili, projekat se realizuje u 14 zemalja, pilot, eksperimenti se odvijaju u Srbiji, u Litvani, zatim u Finskoj i u Španiji na različitim poljoprivrednim kulturama. A to su te tri oblasti koje su velikog ekonomskog značaja. Možete da nam kažete šta se dešava u Španiji i Finskoj? Tu imamo u svim zemljama zapravo klimatske promene, a usled i klimatskih promena imamo i veću pojavu bolesti. Više moramo da kontrolišemo useve i one su nam, tako kažem, i reprezentativne za Evropu. Pa sve nešto što se nauči u našim regionima može onda u sličnim regionima da se primeni. A deo platforme je i robot Garih koji će doprineti, je li tako, povećanju prinosa borovnice? Jeste, to je naš najistaknutiji član, rekli bi, te robotske i flote koja se koristi. Sam projekat podrazumeva korišćenje i više robotskih platformi i cilj je da one budu i multifunkcionalne, da bi to bilo isplativo. U našem slučaju Gari će zapravo imati tri funkcije i obavljati velike zadatke u zasadima borovnice, a ima i pomoć bespilotne letelice koja navigira. Sad kažete vi meni, ja kad zamišljam robota, ja stvarno vidim to tako kao izgleda kao čovek i kako izgleda robot, Gari? Zapravo, on je jedna platforma koja je, kako bih rekla, ima četiri točka, vozi se, nije mnogo velik, što je dobro isto, nije da može da prođe i u zasadima, i među redova i da obavlja svoje funkcije. Dobro, a kako on funkcioniše? Sve je zapravo, da bi on mogao da funkcioniše, to je jedna razvojna faza gde mi pripremamo i algoritme i senzore i tu svu inteligenciju mu zapravo donosimo i na njega stavljamo same senzore. Neke od operacije koje će on da obavlja je da uzorkuje zemljište, jer za borovnicu je jako bitno da ona ima dobre uslove što se tiče i nutritijenata u zemljištu, ali recimo i pH vrednost mora da se kontroliše i on to sve ima na sebi tu laboratoriju. Uzorkuje, pozicionira se na biljku borovnice, uzima iz zemljišta uzorke, dostavlja rezultate vrlo brzo u realnom vremenu i nastavlja svoj rad. Nešto što sada razvijamo je da on ima i kameru na sebi, snima zasade i traži zapravo da detektuje korov. I onda sledeća funkcionalnost će biti da i selektivno prska taj korov, da ne bi, jer sam korov se takmiči sa biljkom i uzimaju i resurse. I u trećoj fazi imat ćemo i neki naš uređaj plantometar koji meri status zdravlja biljke i on će prolaziti kroz taj zasad i dopremati sve te informacije. A koliko je potrebno da bi se sve to pustilo u upotrebu, i tako da kažem, da bi sve to ostvarilo? Koje je to vreme? Nadam se da stižemo za tri godine. Za tri godine, da. Imamo još pola projekta pred nama i intenzivno se baš radi i na terenu. To radimo u saradnju sa kompanijom Zeleni hit. I ta ogledno polje je u Babama, to je pravo komercijalno uzgajanje borovnice i baš u tim realnim uslovima je testirano. Bavite se naukom i možete da nam kažete ovako sada, što se kaže sa terena direktno, da li će zaista roboti u budućnosti moći da zamene potpuno sve ono što ljudska ruka može isto da takne i čak da možda i obavljaju bolje nego čovjek? Mislim da smo još daleko od toga, ali zaista oni ulaze u sve sfere. U poljoprivredi su jako bitni zbog i nedostatka radne snage i to su zahtevni poslovi i u ovom konkretnom slučaju obilaženja zasada, konstantnog testiranja, kontrolisanja i to je mnogo vremena. Ipak jedna ovakva platforma može da omogući olakšanje, a sama
borovnica ima i već, pored toga, velika ulaganja, ali i velika primanja, pa smo mi tu negde našli i tu ekonomsku opravdanost za, za ovaj projekat. Spomenuli ste da robot Gari ima pomoć u ovoj platformi. Šta još obuhvata ova platforma? Da, u našem slučaju je tu dron koji mu priprema teren. On od ozgo snimi celokupan teren i vidi, mapira mu ceo taj zasad, pravi mu putanje kuda da ide. U nekoj narednoj fazi dron bi trebao kroz hiperspektralne kamere da ima još mogućnost da vidi neke stvari koje golim okom se ne vide i da ga usmeri na mesta na parceli gde može više, da, odnosno gde i treba da i ne uzorkuje i svuda i da optimizuje se i taj proces. Spomenuli ste da je ova platforma višestruko značajna. Zbog čega? Pa, jasno, zbog ovih stvari koje smo objasnili, koje su ostali razlozi. Pa i sama ta kontrolisani ti uslovi proizvodnje, mislim da poljoprivredni proizvođači onda mogu da očekuju i veće prinose, što je naravno njima jako. Da, što je negdje krajnji cilj. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Eto, sad smo rekli naredni period od 2-3 godine da bi se to... Pa još imamo dve godine, pa će biti. A zanima me samo taj robot, kad ste mu sada rekli, ste instalirali, izvinite, sad ću ja laičkim rečnikom, naravno, ali pretpostavljam da ćete me razumeti, instalirate programe u Gari, je li tako, da prepoznaje, kako ste rekli, korov, da uzima uzorak zemlje i tako dalje. Da li će moći možda u njega da se implementiraju i neki drugi programi pa da može da se radi, na primjer, i sa malinom ili sa nekim paradajzom ili nekim drugim kulturama? Pa jeste, to i cilj, i ti programi koji se razvijaju imaju univerzalni karakter. Svakako se uvek dorađuju da bi na drugim kulturama mogli da rade, ali to će nam biti dobra osnova za dalje. Znači, moguće je to. Da. Neće biti samo za borovnicu. Neće. I mi se nadamo još novim robotskim platformama. Bilo bi sad malo bez veze da vam kažemo vidimo se za 3 godine, ali svakako možete nam uvek doći i da pratimo taj rad i razvoj, a i zašto da ne možda se to nekako sa ovom razvoju nauke i ubrza, pa i dođu neki novi roboti za 3 godine. Dogovore. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za jutarnji program.